Hop. Kolekcija Can-Am kvadova i Can-Am bagija. Da ti si lud. Evo ga. On kvarči umjesto nas. Stavno. I rastarećeno su direkt. Druže, mi leži, ja ležim, jebote. Ja ne pamtim luđi vikend od ovoga. I evo, tačno kao što sam i znao, znači Mihajlo me doveo na koje drugo mesto nego King of Rent ovde na Zlatiboru, a to je porodična firma koju drže on i Darko. Darko je naravno glava operacije. Opet kažem, ko nije pogledao video sa Darkom i njegovom Panamerom koji je najbrži na svetu, neka se vrati 2-3 videa unazad, neka pogleda. I šta je to što nas ovde čeka? Pa naravno, kolekcija Can-Am kvadova i Can-Am bagija. E sad, evo ga i Darko, šunje mi se iza leđa, gde si, legendo? Ćao. Opet ti, što bi rekli. Opet ja. E, pa ti si, čovječe, full adrenalin lik. Ja ne mogu da verujem, ali ti, brate, za mene hit. Znači, najadrenalinskija braća, ja mislim, koja postoje ovde na Balkanu. Ti I to ga ima od malena. To su jel tako? Malena. Svi znate šta je booking. Imaš stan, imaš kuću, imaš apartman, hoće zaradiš pare, oglasiš ga tamo, definišeš cenu i zarađuješ. Da li znate da isto to možete da uradite sa vašim automobilom, vašim parkingom ili eventualno vašom garažom? Aplikacija se zove Runo. Dostupna je na App Store-u i na Play Store-u. Skinete, oglasite tamo vaš automobil, parking mesto ili garažu, rentirate i uzimate lovu. S druge strane, ukoliko imate potrebu kad negde otputujete ili svi da ste u vašem naseljenom mestu, da imate parking, garažu ili eventualno automobil na par dana, to možete sve rentirati preko aplikacije Runo. Znači, dostupna na App Store-u i na Play Store-u. Darko, ti si neko ko, osim što je full adrenalin, ima jako dobro znanje, veliko znanje i u samoj vožnji, i off-road i on-road vožnji, ali i ovim ludim igračkama za nas odrasle dečake. Darko, šta mi ovdje imamo od ovih Can-Amova? Aj priče, ti baš od mnogo... Od Can-Amova imamo sve moguće modele. Od prve izvedbe, znači od prvog modela koji su oni uradili, to je 1000R Turbo Maverick, dvosed, onda u pitanju je četvorosed, 143 konjske snage. Taj ima prvi 143, četvorosed ima 136 konjskih snaga, to je dvocilindraš koji je u V rasporedu, 1000 kubika i 136 konjskih snaga. Konkretno ovaj model. Posle njega imamo Maverick Trail, to je Maverick od 800 kubika i 53 konjske snage. To je jako lepo, atraktivno vozilo za ljubitelje koji žele onako bez nekog prevelikog adrenalina da obiđu prirodu, da budu bezbedni. Vozilo nije ekstremno brzo, na primjer kao ovaj model ovdje, u pitanju je 1000R, koji ima 101 konjsku snagu, njega odlikuje izuzetna tehnička sposobnost pentranja, znači po nepristupačnim terenima, on ima selektivni pogon, ima pravi pozadi diferencijal, naprijed mu je postavljen diferencijal sa viskolukom, koji u milisekundi kada zatreba, znači na motanju levo ili desno, u milisekundi on meri okretaj točka. Ako točak pređe 5% tolerancije i krene da šlajfa putem ABS senzora, on aktivira taj viskoluk. Tako da njegove sposobnosti su jako usavršene u odnosu na model koji je pored. Znači taj beli koji je 800 kubika, njemu je pozadi kruta veza, on je uvek ušperovan. Ovo je vozilo po meni najzabavnije i najpristupačnije. Za taj novac daje najviše. A dalje? Ovo izgleda luđe od njega, brate. Tako je, ovo je u pitanju Maverick X3. U pitanju je XRS Turbo RR model koji ima 200 konjskih snaga. Ovo, brate. To je model 2021. godina. On je sa full opremom, kompletnom opremom. Pa si ti možeš voziti Dakar? Pa. A? Od prilike može Dakar, ali... Pored njega imamo model XDS. To je model XDS Turbo RR. Isto četvorosed je u pitanju. To je agregat koji ima 195 konjskih snaga. Model ovaj koji je dosta uži u odnosu, na primjer, na ovaj model ovde koji je izložen, to je Turbo RR. On je u osnovi sam uži, to je za nepristupačne terene, po šumi, po nekim onako malo užim, a snaga je jako zanemarljiva. Pored njega je u pitanju taj zlatni model, to je model iz 2019. godine, Maverick X3 XRS, oni se razlikuju u modelima.
XDS je ovaj, XRS dvosed, XRS, imamo XRS novi i RC. Razlika je u opremi i njegovoj podešenosti za razliku, za različit teren. Ko je sad od njih najbrži, ono, najluđi, da kažemo po nekom nepristupačnom terenu, ali da nema puno uspona? Pa, konkretno, najbrži je RC, ali po meni je najluđi ovaj Maverick 1000R. Znači to može da se uspenju zmaku banderu, a? Ma da, on može se popenju, taj njegovo međusovinsko rastojanje u odnosu na ostala konkurentska vozila, Polaris i ostala vozila, koja on je 25 cm međusovinski duži od ostalih. I znači taj nema da je ne može da popenju? Ma, može da izađe, što bi se rekao, zmasnu banderu. E, a kaži mi sad ovako, vrlo često se postavi mi pitanje, kakvi su oni klasični oni džipovi koji se prerađuju za off-road? Koliko mogu njemu da pariraju, na primjer? Teško, ne mogu, može 10%. Znači, džip kao džip, najspremniji koji se koristi za trke, za pentranje, razlika je u tome što je on jako izuzetno lak. Lagano vozilo sa dosta snage. Kada se njegove konjske snage, tih 101 konj, podeli sa njegovom težinom, on je u velikoj prednosti u odnosu na neki džip koji ima 500-600 konja, tako da uvek dajem prednost Bagiju. A Outlander, ovo su KNM model Outlander, da, koji je, ovaj, u suštini to su klasični kvadovi. Da, to su kvadovi, u pitanju su dva modela ovde, tri modela izložena, to je XP, to je standardni model koji dolazi sa uljnim amortizerima, standardnim vešanjem, vozilo posjeduje prednji i zadnji roll bar i standardnu felnu. Sa vaše desne strane, ovaj sa žutim roll barom, u pitanju je XTP model koji dolazi u full opremi, ima Fox podium, 1,5 amortizer, to su gasni sportski amortizeri, on izlazi ovako, što bi se reklo, full paket. Znači, dolazi sa svom kompletnom opremom, od zaštite ručki, prednji zadnji kofer, prednji zadnji roll bar, proširenja da ne prska i, što je najbitnije, ima bedlock felnu. Te bedlock felne služe da nepristupačan teren ne može se voziti sa naduvanom gumom kao za asfalt. Ta se guma izduva, one se voze od 0,2 bara pa nadalje. Znači, zavisi od... Sa desne strane je model u pitanju, to je LTD Limited Edition, to je njihov kvad sa onako najjačim paketom opreme. Oprema je dizanje, spustanje, 92 konjske snage, 1000 kubika, to je onako model sa, što bi se reklo, sa full paket oprema. Znači sve što kada nam pruža, to je taj model. I sada u odnosu recimo na Bagija, ko je sposobniji za nepristupačan teren? Mislim, pa, on je zahvalan zbog dimenzija. Da, on je zahvalan zbog dimenzija, zbog same vožnje po šumi. On je okretan, spretan, ali kvad kao kvad, teren, uspon, ne može da izađe kao Bagij. Pričamo o terenu gde je ravno, bez nekih upsera i skokova. Bagij je mnogo sposobniji, međusovinsko rastojanje je duže, može da napadne veći nagib i tako. Vidi, ajde da se... E, čekaj, stani, pre nego što ćemo na vožnju, samo jednu stvar da kažemo. U suštini, sad i sam si naveo, ovo su manje više sve modeli koji su maksimalno stari do 3-4 godine, tako je li tako? Tako je. I ovo je sve ovde moguće rentirati? Tako je. Ili pojedinačno, ili grupno? Da bi se rentiralo vozilo, potrebno je jedno malo iskustvo. Ako nemaju iskustvo, mi imamo poligon gde možemo da obučimo mušteriju, znači 10-15 minuta, obuka traje besplatno. Obuka je besplatna, ništa, znači nema plaćanja. Obučimo, dobiju svu adekvatnu opremu od kaciga, rukavica, jakni, zavisi ko šta želi. Kaciga je obavezna i onda krećemo na vožnju. Vozilo je automatik, posjeduje samo gas, kočnicu, sve ostalo je zabava i adrenalin. E sada, ti si rekao da si ovo sve, ti sve ovo kupuješ na jednom mestu, to je kompanija SkinC u Zemunu. To je kompanija SkinC u Zemun, kod Željka i kod Dekija. Se zadovoljan s njihovim održavanjem, uslugama, garancijama. Da nemaju Srbu, trebalo bi ga izmisliti. Jel tako? Tako, bez Srbe ništa. Srba je dostupan meni 24 sata. Čak sam dobio i njegov privatni broj. Jel tako? Zbog usluga, zbog tehničke podrške, oni su tu 24 sata, što se toga tiče, tako da firma je... Ključna stvar je što je to ekipa koja je tu godinama i svi rade sajma. Tako, mi se poznajemo jako dugo, mi jako dugo sarađujemo, tako da korektna priča i to je to. Znači, ako želite da kupite KNM, SkinC u Zemunu je na raspolaganju, a ukoliko se dvoumite da li da kupite ili da ne kupite, preporuka, dođete na Zlatibor. Tako je, ja sam tu da uputim. Kod kupovine je najbitnije da čovjek sam odredi šta on želi u startu. Da li želi neki ekstrem da vozi, da li želi turističku vožnju, panoramsku vožnju, da li želi samo da ima kvad kući. Naprimjer, ovaj model ovde iza nas, XP, to je model koji uz minimalno davanje novca zadovoljava sve specifikacije i moguće potrebe jedne porodice. Ja mislim, Darko, da ti sa ovim
tvojim načinom prezentovanja, koji ide ovako bukvalno iz glave i stomaka, treba se kvalifikuješ tamo kod Željka za nekog prodavca, menadžera, direktora prodaje. U svakom slučaju, ovo je mi idealna prilika da provedete recimo vikend na Zlatiboru, iznajmite kvadru, upoznate se s Darkom prozovite malo kroz planinu, vidite da li vas ovo zadovoljava ili ne, pa ako vam je dovoljno jedno, dva puta godišnje ili mesečno da napunite baterije, dođite kod Darka, ako želite to da radite mnogo češće, a da se ne cimate do Zlatibora, onda imate opciju SKNC-a, pazarite sebi ili bagi ili klad i uživate. Darko, šta ti preporučuješ nama da se, čime ćemo mi da se provozamo danas, pa jer vidi, meni je Mihajlo rekao, bit će ti dignut adrenalin više nego što je digao R8. R8 je digao mnogo adrenalin, da ti budem iskren, a imajući u vidu, koliko si ti, da kažem, pozitivno blesav, da neko ne shvati pogrešni ti, naravno. Vidi, ja bih da mi odemo do neke dobre lokacije sa normalnom vožnjom, a ti onda demonstriraš šta sve on može da se snima. Ovako, danas ćemo voziti model 1000R Maverick, to je model sport, za 4 osobe, čisto da ne bude sad, vozimo najjače, najbrže vozilo, najsposobnije, vozit ćemo njega. To je vozilo koje ima najmanje konjskih snaga, a jako je zabavan i adrenalin je na zavidnom nivou. Odlično, ajde idemo. Ajde. Evo, stigli smo ovde do lokacije gde će malo Darko da nam pokaže kako to u principu izgleda, onako, što kažu, sa jednog ozbiljnog aspekta vožnje off-roada. Darko je stavio kacigu. Darko, idem ja sa one strane, ima neki džidžabidža i dugmića. Ovde samo nam pokaži šta koji ima funkciju. Evo, daj mikrofon. Što se tiče samog menjača, menjač je automatik. Dobro. On posjeduje low speed, to je spora, high speed brza, neutral, reverse je reverse i ima parking. Znači, kada vozite neku turističku vožnju, laganu, to se vozi pretežno sve high speed, to je ova brza dole u menjaču. On posjeduje ovde na tabli, ima 4 vuče, ima zadnji pogon, ima blokada zadnjih diferencijala, gde se ušparuje zadnji diferencijal. Prednji pogon ima visko luk, tako da visko luk reguliše blokadu prednjih diferencijala. Imamo eco mod, sport mod, imamo HDC, to je mod za spuštanje nepristupačan teren, da vi sada ne biste morali vi da kočite, on koči umjesto vas. I verujte da je mnogo bolje on odredi kada treba da se koči i kada treba da doda gas nego sam vozač. Ništa, hvala puno. Evo sad, to je otprilike ovo uzbrdica, a da biste vi vidjeli koja je u stvari ovo uzbrdica, koji je nagib. Darko, znaš možda koliko ima stepeni ovde? E, sad ste vidjeti otprilike koliko je to sumanuto strmo, evo sad ću ja mog kolegu kamermana da počinje se uspenje samo polako. Evo, ne može čovek da se popne do gore, ali sad da vidimo da li će moći mašina. Ovo je bilo samo sa zadnjim pogonom. Njemu sada trenutno. Sistem ABS-a ne dozvoljava. Čekaj, ne čujemo te. Sistem ABS-a ne dozvoljava šta? Da vam da nastavimo dalje. On je automatski sam oduzeo gas. Znači on je prepoznao da ne može se popne. Da on ne može tu da izađe. Dobro. Jednim pritiskom na taste sve 4 vuče, blokadom zadnjeg diferencijala, dolazi do neverovatne promene. Samo odvozimo. Znači, pritiska taster za sva četiri točka, za pogona sva četiri točka, blokada prednjeg diferencijala, idemo gore. Moramo ovako. Ja ne mogu da verujem da sam popeo gore. Majke mi. Znači, ljudi, ovo je neviđeno. E sad me zanima samo onaj DHC kako radi. Evo sad ga aktivirao. Sada ću još nešto kupiti. Ajde vidimo šta se... Nažalost, nemam domet mikrofona da on može da vrti, stalno bih gubio, pa moram ovako da vam prevodim šta priča. Jel ovo on sve sam koči radi? Pa ti si lud.
On koči umjesto nas. Ja ne mogu da veram. Svaka čast. Evo što kaže Darko, nema potreba kočiti, on koči mjesto vas. Ja ne mogu da verujem što je uradio. Ko je? Ko je čudo, majke mi moje. Bukvalno možemo da stanemo, evo. On odredi, ako jedan točak kreće da proklizava, on ostane točkove popusta, dok i ovaj ostali točak ne bude imao idealnu podlogu za prijanje. Tako da neće on blokirati tri da se ti prevrneš. On će popustiti ostala tri, dok ovaj točak ne bude na tvrdoj podlozi. Izvoli, sedi, ja te provo, za sad viš kako to izgleda. Aj, svidu ovo. Ja viš kakav snimak, kad ja i ništa čuviš, nego mi te sam. A, će biti ovi odušeni. Oni ne znaju za to, čovječe. Kad kaže dobro čovjeko za ovo, ne znaju. Oni kad niko nije probao da izađe na ovoj strani, pusti vozilo od ovdje samo. Poligon koji smo mi osmislili i napravili da muštere koje dođu i koje se pozovu da znaju da voze, mi ih odvedemo gore na poljanu, gore im objasnimo, pokažemo. Ako savladaju ovaj teren ovdje bez ikakvih problema, onda možemo da ih vozimo na neku težu avanturu. Ako ne, onda jednostavno. Obuka nije prošla. Bukvalno, evo idemo nekih 3 km na čas, uspore nekih 25-30 stepeni, znači lagano, polako, jel čuješ sad kako je to? Čuje se temperatura i blokada. Da. Evo, znači nema potrebe za nekim prevelikim gasom, ljudi misle ako nabodu gas da će da ga izvuče, ne. U off-roadu je potrebno osjećati podlogu i imati osjećaj samo za gas. Nije samo fora dati gas da on grebe čupa lomi, tako da... Ima dosta do vozila, ali dosta ima i do vozača. Ne, meni je ovo potpuno fascinantno kuda on prolazi, brate mili, to s kojom lakoćem. Sada ćemo preći na taj deo koji je dosta zahtevniji od ovog dela. Znači idemo na teži deo sad, jel? Sad idemo na teži deo, gdje su dosta veće strmine, veći nagibi. Ovo je jedan jako lep deo, on turistički. Da čovjek, kad želi da kupi vozilo, može kod nas da dođe, da odabere model koji... Ovo da idemo sad? Da, ovo da idemo, penjemo se gore, silazimo tu i pronazimo na teži deo koji je s naše leve strane. Sve radimo bez nekog prevelikog gasa. Znači nema potrebe. On ima dovoljno snage, vrhunski pogon da može savlada svaku prvu. Evo
da vam opišem slikovito koji su to nagibi. Vi kad se približite nagibu na 2 metra od tog pada, imate utisak kao da je sve odsečeno, da je pod uglom od 90 stepeni. Toliko se ne vidi ništa. Ovo je bila turistička vožnja. Vozilo smo vozili u H, položaj H. Znači obavezno, ako želimo da napadnemo, na primjer kao ovaj sad ovde uspon, obavezno se vrati vozilo papučicom u L, to je low speed. Blokada zadnjeg diferencijala nije upaljena, nju ćemo da upalimo i možemo, avantura možda će. HDC, kontrola proklizavanja, kontrola silaska je jako dobra stvar i to se aktivira jednim pritiskom ovdje na taster. Na primjer, evo sad ću vam pokazati HDC on. Vi sad kad ga pustite, on ubrzava, vidiš, on ubrzava, ide slobodan pad. Dok kada se upali on, već, evo ga, već on, evo, maksimalna brzina je nekih 3 do 4 km na čas i onda kreće, jednostavno možete slobodno da se spustate bez. Ja sam mislio da ovaj mod jako loše reaguje po snegu, međutim on identično se sto ponaša na snegu. Na snegu i zimskim uslovima su totalno druga koncepcija guma. Gume su sa izrazito velikim kramponima, gdje je veliko prijanjanje na podlogu i gume se voze sa još izduvanijim pritiskom. Ovaj bagi ima nekih 700-800 kg. On trenutni pritisak u gumama sa 30 inča točkovima je negdje oko 0,6 bara. Sad ovdje treba da pređemo na drugu stranu i ovdje imamo jedan jako lijep uspon gdje ćemo probati da ga savladamo. Ja sad ne znam koliko kamera može da prikaže. Tu su kanali po pola metra dubine. Kanali po pola metra dubine su ovdje. Obavezno, znači kad želite neki uspon da. Druže, mi leži, ja ležim, jebote, pa ne mogu da verem koji je ovo ugao. Ček, stani, nemoj da spavati. Znači, vozilo posjeduje mod, kada stanete u neki uspon i želite da prebacite, iz nekog razloga, stojimo, sad je on u elu, pustite pedalu, on 3 sekunde drži sam i pusti. Da bi ti imao prostora
da ubaciš rikverc, neutral, H ili da se parkiraš. Evo, mi smo na primjer sad krenuli rikverc i došli smo do neke određenog uspona i sad razmišljamo da li možemo. Upalili smo 4 vuče, blokadu, obavezno sport mod da bi se aktivirala maksimalna snaga, prebacimo well, i samo... prednjom šofer šajbnom, sa grejanjem, sa brisačom, sa prednjim bočnim vratima, on dolazi u paketu, kada se kupuje bez opreme, dolaze samo zadnja vrata. Vi imate da kupite i okvir stakala, kompletno grejanje. Vozilo u odnosu na ostala vozila je jako dobro izolovano, što se tiče plastika. Bukvalno kad se on zatvori, buka motora, u kabini se ne čuje. Tako da je... Kvalitet? Da. Jako lepo osmišljeno, jako lepo odrađeno. Položaj je kao u go-kartu, sve je dostupno, sve je tu. Znači nema sad pomeram volan, štelujem, bukvalno kad sedete, kao da ste steli u neki pravi trkački automobil. Ćemo se ovako, sad pogledaj ćemo se... položaj bagija u odnosu na drvo. Strašno. Ali brate, ne verujem, čekaj evo. Au, brate mi. Je spreman? Jesam spreman, pa valjda sam spreman, ajde. Posudujemo štelovanje ulaska, izlaska. Znači ima od 0 do 3, tako da sve prema samom vozaču stila vožnje koji mi želimo danas da vozimo, a mi smo danas odabrali teški off-road. Ovo je staza za ozbiljne zahtevne vozače. Ovo ne preporučujemo svakome da ovako nešto proba bez iskustva. Posle par vožnji kod nas i same obuke vožnje kvada bagija uz našu stazu, vozač može samostalno sa svojim vozilom da obiđe ovakav teren. On mora da posjeduje znanje šta vozilo može, kakve su sposobnosti samog vozila. A sposobnosti ovog vozila su jako velike. Čak i ja evo, koji radim sa njima, nisam još uspeo da nađem negde uspo stranu gde me on nije izvukao. Ovo je vozilo sa najmanje konjskih snaga u ponudi. U pitanju je Maverick Sport 1000R. 101 konjska snaga, izuzetno jak agregat koji je u V rasporedu, veliki obratni moment, veliki odziv na gaz. Vi možete ako vozite, ako vozi neko mlađi i neiskusni, jednim pritiskom da upalite eko mod, on automatski tu snagu prepolovi. Tako da, zabava možda počne. Da, ja te pitan da idemo kući. Nema kući. Tek smo krenuli. Svake vožnje, kvada bagija, najbitnije je da vodi se računa o bočnom nagibu. Bočni nagib ne treba mnogo
ispitivati, tu se zna kolika je njegov klirens, širina, raspon. Najbitnije je da se vodi računa da prilikom vožnje bočnog nagiba ne udarimo neki bočni kamen, jer onda dolazi do prebacivanja sile na bok i vozilo kreće se prevrće. Znači obavezno kupiti, staviti na vozilo, da se uvek ima uvid koliki je uspon, koliki je bočni nagib. Žiroskop kupiti. Žiroskop, jeste. Staviti i onda nema nikakvih problema. E ti znaš ovaj put? Evo ovde nikad silazio nisam, evo prvi put idemo, sad ćemo imati, šta će se desiti. To je klanac tu na Zlatiboru, jako lepa priroda. Sve se trudimo da poštujemo prirodu, da sve bude uz poštovanje, da ništa ne štetimo, tako da... Mi ćemo da uđemo u ovaj deo ovde sad i tom repticom ćemo da se spustimo do ovde. Ajde. Samo čuvajte se grantica da vas neka grana ne opali. Opa. Znači, gurnije. Evo, vidiš. Ti možeš da izađeš sad ako hoćeš da snimiš gde se trenutno nalazimo. Pop. E, o tome vam ja pričam. Kad dođemo u ovu situaciju... Čekaj. Kad dođemo u ovu situaciju da je vozilo otvorilo, znači podiglo pretpišaj, šta, napred ne može, poluga se vrati u rikvec i lagano vraćamo vozilo, a vozilo samo dođe u položaj ispravljanja. Sve je na vozaču. Svoj gazdi deo. Njegova vožnja mora da se odvija sa pravilima stabilnosti. U onom položaju, neko bi se tu pentrao, vuko, kačio, ne. Samo je potrebno vozilo prilagoditi terenu da ima prijanjanje podloge na sve točke. I zabava može da počne, možete sesti. Mogu ti domoći. Ajde.
ne ide odmah patos gas. Iz razloga, vi ne znate šta je dole i ne znate šta vozilo može da predvidi. Tim ispitivanjem napred, nazad, napred, nazad, vi određujete gazni deo vozila kako se ono ponaša. Brate, ja sam fasciniran koliko je ovo moćni prevoz. Čekaj samo da se vežem. Mi vozimo trenutno gume Maxxis koje su za sve vremenske prilike. Ovo je guma koja se koristi zlato kamen, ali sa nekim Maxxis bihornom ili nekom drugom gumom još vozačke sposobnosti su još veće. Evo, mi ćemo sad da napadnemo odmah sa bočnom dragima jednu određenu stranu. Ljudi, šta da vam kažem? Prelepi Zlatibor sa Ken-M-om, sa Darkom. Znači, ja ne pamtim luđi vikend od ovoga. Najbrža Panamera na svetu, Audi R8 V10 Plus Performance i na kraju off-road. Pa ja ne znam, jel ima dva luđa brata na Balkanu, brate? Ja mislim da trenutno nema. Mislim da trenutno nema, a? Ja sam njega naučio da vozi biciklu sa 2 godine, sa 3 godine već vozio motor. Znači, vozio je motor, ja sam u tom trenutku imao ATX, on nije znao da šalta brzine. Dete sa 3 godine šta može da vozi? Ja ga stavim, ubacim u jednu brzinu, sedem na livadu, drndam telefon ili već šta je tad bilo, a on se voza oko mene. Nije mogao da uhvati. On kad treba da siđe, kad se umore, on viče, Darko, skini me. Tako da, to je krenulo od malih nogu. Adrenalin, zdrav adrenalin uz poštovanje prirode i prirodnih lepota trenutno na Zlatiboru. Čovjek može samo ovako da uživa. Da ulepša sebi život, a i mušterijama koje dolaze kod nas. Mi ovo sve radimo kroz zabavu, znači ovo ništa nije sad vuci potegni. Ovo je sve kroz zabavu, kroz neko druženje, dosta smo jako upoznali prijatelja i što je najbitnije, druženje. Brate moj, vidi ovako, hvala ti puno za predivan vikend. Evo, levo od srca, želim tebi uspjeha na trkama do godine Burazeru i ono što je najbitnije. Kod nas u goste, inače, dolazio je i Ređa, on je osjetio ovu vozu. Pozdrav za brata Ređu. Svi skoro su bili, što vozimo trke sa kojima se družimo, bili su kod nas u gostima. Tako da, pozdrav. Ljudi, vidjeli ste, ako želite da ostavite deo ovog iskustva, ali vezanog za Ken-M i da upoznate ove fenomenalne likove Darka i Mihajla, prava Zlatibor, King of Friend, firma, vidjeli ste gde, imate na Instagramu, već više puta smo stavljali ovaj njihov logo, kontaktirajte ih, dođite, upoznajte se, čujte priču, pogledajte ona dva auta koja su stvarno vrhunska auta i uživajte u prirodi i u vožnji sa Ken-M-ovim igračkicama. Like, share, subscribe. Ćao!